Dobar dan, dobrodošli, ja sam vaš konobar. O, gospodine Petroviću, to ste vi! Dobar dan, dečeče. Dobar dan, dugo vas nije bilo kod nas. Sad ste vidim doveli vašu lepšu polovinu, dobar dan. Pivo za početak. A otkud ti to da ću pivo? Pa mislio sam... Šta si mislio? Ako sam debel, imam stomačinu da pijem pivo. Šta svi debili piju pivo? Gospodine Petroviću, na čelu vam piše da hoćete pivo. Pusti ti šta mi na čelu piše. Možda danas uopšte neću pivo. A da niste vi ustali na levu nogu danas? Pa jesam, pošto mi je desnom pojela ajkula. Ti to dobro znaš. Znam, zajebavam se. Šta ćete popiti stvarno? Daj mi jedno točeno pivo, ali pusti da oteče da bude ladno. Nešto za nabosti? Konobaricu Jelenu. Jelena je prva smena, može kuvar Đura? Pobogu, šalio sam se. Zvali ste me. Đuro, gospodin hoće da te nabode. Molim. Molim vas, gospodo, ovde se radi o velikom nesporazumu. Kakav bre nesporazum? Pa odjednom, iz čista mira, dolazi do neke vrste anomalije. I svi akteri odjednom zamene mesta. A knjiga se završava tako što... Moj ne da mi spojleš knjigu, matori, nemoj glavo da ti ošrfim ja. A, izvini, nisam znao da ćeš da je čitaš uopšte. Pa sad neću, pošto si mi pola otkrio. Hoću ja da znam kako se završava. Odjednom. Znači, bukvalno se završi u pola rečenice.